trapa! Prica, trapai! Prika, ja mislim da možemo krenuti. Pali, ajmo. Ajmo. E, ajte na kavu, ja pristavim. Hvala tebi, Prijo Jelko, gdje si ti meni nju ponudila, ali ja ne mogu, trenutno. Moram prvo krmaču, upala se. Čim Čedo ja istovarim ove daske, vraćamo se pod Radovanku da je vozimo pod Nerasta. Ali ja sam vodu već pristavila. Hvala, Prijo, drugi put. Čedo, što Priki bar pivo nisi otvorio? Ema, piva, puna prikolca, niš si ne skiraj. Mi pivo ćemo piti usput, a kakao ćemo popiti kod čopana. Ako vam njegova žena bude htjela skuvati. A što ne bi htjela skuvat? Za ovako dobru jeftinu dasku mogla nam i neki ručak pripremiti, a ne samo kao. Ja sam, Bože me prosti, čula da je ona malo izludla. Čopinca? Da. Ženo, poludla si ti, pa te ja crpim i držim u kućaj, šta tračaš tu? Ja nisam ništa čuo, šta je bilo? Ma sad će biti, Prika, malo žena se skrenula, ništa više nego što su ove naše dvije svintale. Aj. Nije malo, nego dobro skrenula. Aj, doskora je bila dobra. Bila je doskora, ali imala slom živaca, kažu, i poludla. Bo, tako sam ja čula, možda nije tačno, šta znam. Ajde, bogati, nećemo mi sa njom račun završavati, nego sa čopanom, je li tako? Tako je, Priprika. Aj, brate, da krećemo, treba se vraćati kući. Krmača teče, čeka, oće pod Nerasta. Eno je već sjedi u poprikolci i volko oči zadreljila. Isto tako moja je Jelka. Ja kad Jelki obećam, ona se po mjesec dana sprema za rarašnja. Pa su ti normalno, čuti? Polazi, kreći. No, Prijo. Ko, pa pali, Priprika. Dućana, odnesu mu rakiju. Samo ti ostavljaj mene samu. Da Bog da te zmija šarka usputujela. A ženo, niz dijete da zbojiš sama kuću ostati. De ti de, pa da ko noma dođu lopovi i pokradu nas. A ne boj se, ženo, pa nisu ni onda ono bili lopovi. Naišli ljud nešto priupitati, a ti odmah lopovi. Ma nemoj, lopova na svakom ćošku puna i država. Ako se ti bojiš, opusti Reksa. Da znaš da ih hoću, a ti požuri, brate. Brzo ću ja. Znam ja tvoje brzo. Ne brini, stara, brzo ću ja. Ma crko da Bog da, samo ločeš. Da Bog da se kući ne vratio. Thank you.
Ovaj put je puno bolji od onoga sa gornje strane. Pa kažem ti ja, prika, pa znam ja koje sam puteve češće na nacipo. Znam ja dobro što si ti nacipo, da ne drndaš golfa kad posjećeš mlađenku. Aj, kakva mlađenka? Čolna, što staje tebi? Pa tu je moj komšo, neće stalna mušterija. To se me nas osmo zbog njega. Da ne odbija bubu bubrege na biciklu, a i da mu se jaja ne lupaju kad ide u švale radaciju. E sad ćemo mi kod mlađenke na kavu. Aj, kakva kava? Pusti to kraju u vozi, aj bježi. Što je, se ti bojiš mlađenke? Ma ne bojim se javno mlađenke. Bojim se Jelke. Moramo se vratit krmača te čečeka. Mo krmaču, sada Radovanka Češka po leđma priča i priče da je o raspoloži, a mi ćemo kod mlađenke na kavu. Dućane! O, Dućane! Dućane! Vučko! Šta ćemo mi reći što smo došli kod mlađenke? Joj, ti predsjednik mjesne zajednice, ja tvoj zamjenik. Obilazimo selo da vidimo stanje puteva, ima li neka rupa da je treba zatrpat. Boga mi, mlađenkina rupa je stalno natrpana. Ne brin ti, volim mlađenka kad se dotrpa. Znam šta ćemo. Rećemo da obilazimo stanje živica oko puteva, da i treba malo kositi. Znam ja dolje u mlađenke ispod kuće u tutučiću i narasla živica, treba to dobro kresati. Za mlađenkinu živicu treba dobra mačeta. Jes prika, samo što je moja mačeta se sistupla, se savila, istrožila, zarđala, ostala samo futro trotrola. Ajde ne za novije taj, ispašćemo sumnjivi što se volko domunđavamo. Ajde polaz. Mlađenka! O, mlađenka! Možda je žena u bašti. A gdje je bašta? Pa ako nije ispred pred kuće, onda je sigurno tamo iza za kuće. Pa jesu, upravo. Hajde vidimo. E, sad ona tamo bere krastavce. Ona voli krastavce. A možda se i naguguzla pa puči i mama maune. Misliš? A, ajmo. Ajmo. Prijatelju, mi umalo ne obrasmo bosanu mlađenkinoj bašti.
Paprika, još smo mi u prilici da ga oberimo. I Miran Cuk Cuko, Miran Čibe Kokoliba, ajmo u koku, kolibu, ajde. Džaba te tvoje komande, ne benda ovaj živu silu, vidi kako je zakrvavi očima. Paprika, kod baki papasa moraš se postaviti ko vođa čopora, znaš, ja sam to učio u vojsku, ja sam tamo dresirao pse. Vođa čopora na lotrama. Ovo ti je sad komandant situacije. Priprika, on se malo ko se smirio, aj si iz dolje pomazi ga po glavi. Jesi normalan da ga ja mazim po glavi? Siš ti si bio dreser u vojsci. A ne mogu prikati, ti si prvi na lotrima, ne mogu preko tebe, aj ti siđi. Zamijenćemo se mi, nije problem, ajde ako ćeš. I ne, neću, jer tvoja ideja je bila da staćamo kod mlađenke. Aj sad siđi, mazi čuku mjesto mlađenke, eto ti. Dučane! O, Dučane! Zdravo, mrva! Zdravo, Čopane, pa džesti. Ma nisam te vidio, ma ni Bog sam je ne zna kad. Gdje je Dučan? Ne znam, nije moga, evo ja ga čekam. Ma ima pola sat, sigurno. Aha. Piješ, a? Gdje si to našao? Pa našao ovdje na stolu, rekao, hajde popijem jednu čašicu, znaš, ovo, tu ga čekam. A, dobar domaćin, misli na goste i kad nije kući. Jesu. A nije on sigurno ošao niđe daleko. Dok je ovo ostavio na stolu, znaš. Brzo će on, aj, pa će, živio. Živio, Jerani. E, jes uporan. Znaš taj prika, ja mislim da bi on mogao 3 dana ništa da ne jede i ne pije, samo da sjedi tu i da će čeka da nas dvojica siđemo da nas oglođe. Pa šuti, dobro je da je pas. Što je to do dobro? Pa zamisli da je neka divlja životinja iz porodice mačaka. Recimo onaj tigar s onim prugama. Ili onaj crni panter, mrak, ko noć. A ima i onaj gepard, najbrža životinja na svijetu, ide 100 na sat. Ima i onaj leopard, on je nešto sporiji, 60 u petoj brzini. Ali zamisli da je lav, s onom kosom, pa da skoči. Jednog od nas dvojce ne bi bilo. Kako ti misliš, ne bi jednog bi bilo? Pa dok bi jednog jelo, drugi bi se valjda spasio, pobjegao. Up, pravu si, ja mislim da bi se ja spasio. Što ti? Pa zato što si ti dolje bliže njemu, ja sam gornji, dok on oglođe tu tvoju glaušu, ja sam zdimio uprije prijedor. Doće bar neko naići. Moj ti lud, gdje da naiđe, da nas vidi ovdje pa da po cijelom selu rastrube kako smo završili na mlađenkinim lotrama. Joj, neki čovjek prođe. Samo nam je to trebalo. Dobro, da neko naišao šuti. Ma nije da dobro, ima da nas snimi strpa na internet i onda da objave to šta je bilo mlađenkine mu mušterije na lotrama ispod njen čučučuko, jes lud. Slušaj, prika, pravi se da nešto radimo na lotrama. A šta radimo na lotrama? Osmatramo. Osmatramo? Osmatraj. Osmatramo. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Šta radite vi tu? Pa, mi smo gospodine iz savjeta mjesne zajednice, pa malo pregledamo selo. Jeste, obilazimo selo i pregledavamo rupe po putevima. Pa dobro, put je tamo, a vi ste u dvorištu privatne kuće. I to još na lotrama. Pa, ne bi mi, gospodine, bili na lotrama da nas ovaj čuk nije zaganjao. Ne bi vas oni ganjao da niste ušli u dvorište? Pa, mi smo ušli u dvorište da se vidimo s mlađenkom, da se malo konsultujemo oko njene rupe i onda naletio ću uko. Ma nemoj mi reći. Jeste, gospodine, stvarno mi vodimo brigu o našim sugrađanima i njihovim rupama. A jeste humani? Jesmo humani, nego, znate vi možda gdje je mlađenka? Mlađenka nije kući. Otišla je da bere vrganje. A, pa da, sad idu ovi jesenji vrganje, a mlađenka stručnjak za vrganje. A, izvinite, šta ste vi njoj? A je li bitno to šta sam ja mlađenki? Nije ovo što je bitno, čuti, bim te luluda. Nakon pita, bez veze, gospodine. Ajde, živ, bio je, skloni ovog čuku. Luks, u kolibu.
To je ljudno, pa hvala ti. Hvala ti, će čuo, iđe. Ne, čuo. Hvala ti. Tu je taj prika. Živio bi. Dobar je Dućan, dobar je on. Dobar je, samo šteta što ga nema. Gdje mogu otići? Ma tu je on sigurno neđe blizu, ma sad će on, brzo će on. Ma ja se žurim, trebao bi mi Čedo dovest neke daske, a mene nema kod kuće. Aj, bagat, sačka će on tebe. Misliš? Ja znam Čedo baš ko staru cipelu. Ali da je osnovan, pupi jednu sa mnom, znaš. Da mi praviš društvo dok on ne dođe, jer mi je dosadno samo, znaš. Ajde. Aj, sviđa. Živio. To tamo? Eno je. Lista. Ma kaka lista? Jerebca. Jerebca? Hvala te jerebca. Pa šta sad neću ići komu dala pošlom djeret jerebcu, ajde. Jerebica mlađenka, prijatelju. Če ste vidio moja mlađenka? Eno je zamače tamo za onaj šumarak. Ajde izlazi. Ma kako će sad pobog, brate? Šta će mlađenka u šumi? Pa je ti lijepo rekao čovjek, otišla da bere gljive. Ja mislim da ona je čovjek njen za gogondžija. Može bit, ajde polaz. Pa ćeš vidio ko kolkački je. Koji ćemo nas dvojica šmrljavaca tamo kre nako gdje delije? Idemo da gledamo kako mlađenka bere gljive. Prika. Nemoj, brate mili, kuku ćemo sad. Moramo kuku će. Oće da krmača će se na njelja ljudi. Ma posad krmaču. Izaći. Mlađenki ni guzovi. Jerebica mlađenka. Ajde sada u puzeći stav da nas ne vidi i lagano do nje. Prika, nemoj, nisam puzio još od ovo vojske. A evo ti odlične prilike da obnoviš znanje. Prika, ja sam u vojci puzio što sam morao, ovdje puzim što sam budala. Što budala? Pa kako neće biti budala, brate, ona ima onoga harmpaliju, on to razgrće. Ja i ti samo možemo gledati. Pa valjda i nas dvojica udruženim snagama možemo nešto razgrnuti. Hajde, sila zove. Hajde. Šta radite vas dvojice? Obuka. Mislim, imamo... Taktička vježba specijalnih jedinica izviđača. Jeste. Jel vidiš kakvo je stanje u svijetu, pa ne daj Bože kak je tvrt utme da budemo spremni. Ja. A gdje vam je oružje? U gaćama. Baš bi voljela da vidim tu borbu s vašim oružjem iz gaća. Ak ste s tim pošli u boj?
Odmah potpisujte kapitulaciju. Ajde, vidio se, ne zafrkavaš se ti sa nama, nego gledaj svoga puta. Ja jesam na svom putu. Nego ste mi se vas dvojica ispriječili. Vidio sam da, u pravu si. Ja kad sam god vidio Smiju na putu, ja sam gledao da je obiđem. Tako ću raditi i ovaj po put. Pa ste vas dvojica da se ne sapletete o tu Zmiju, znaš? Pa da ne polupate te svoje prazne tikve. Još gore, mogla bi vas Zmija i ugrist, pa bi vam ostale trajne posljedice. Vidio sam vam, mani nas tih svojih praznih priča. Gledaj svoga posla, a mi ćemo svoga. Ajmo prikajmo. No. Prika, mogu malo otići kod očnog ljekara. Oftalmologa? Eko kod njega. Što? Pa čovječe Boži, kako si ti mislio od vidosavnih guzova da su mlađenkini? U vidosave guzov kod van dola, u mlađenke kod dva točka od tempera. Kod baš na nju da nabasamo? Prika, ako sam neđe pošao, pa naletio na nju, taj dan mi je bio čitav baksus, a ma glava u to torbi. Vidosava baksus. Baksus je. Vidosava. Ej, vas dvojca! Ku ste pošli sa tim kamiončem? Šta te briga ku smo mi pošli? Pa da me odvezete dal do raskrsnice. U mojoj kabini ima mjesta samo za dvoje. Pa mogu ja sjest između? Tu ne moš mi sjet na mjenjaču. E, evo, ima mjesta ovdje u prikolici. Hajde, penj se. Aj, pomozi. Hajde, ti joj sad pomogli, jebrate, ona ti si rekao da može ići s nama. Pa šta je trebalo da je odbijem? Pa da priča po selu kako nas je našla u šumi da čučimo. Šta ste se ukipli vas dvojica? Aj pomozite mi da uđemo vam. Aj! Aj! Aj poguraj sad, guraj, guraj! Opa! Opa! Oho! Opa! Evo je, usma! Šet tu i dobro se drži da mi ne ispadneš. E, moj komšo, mi ovo popismo, ne dočka smo dućena. A brzo će on, ne brini, samo što nije. Ma znam, mislim, predosjećam ja da će on brzo. Nego samo što će mi sad sjeti od praznih čaša, znam? Ih, nije valjda. Pude mi, nema više ni kap. Aj, aj, dućane, dućane. Sramota je to. Da ti ljudi sjede pred kućom, čekaju te, a nema ni kapiraki. To je velika sramota. Yeah. Nismo mi njemu ono baš svakidašnji gost. Ja nisam bio kod njega ima 7 dana. Nisam nija bio ima 3 dana. Ne bi ni danas došao da mu nisam došao donio litru rakije koju mi je pozajmio. Pošao u šumu pa zaboravio ponijeti. Pa rekao da se ne vraćam kuć, kažu ne valja se vraćat. Pa svratio do njega i pozajmio od njega litru rakije. Pa evo danas da mu vrati. Ne volim ostati dužan niko. Eto, pošteno je od tebe, Bogu. Pošteno je to da si ti njemu vratio. Tako je, evo je. Ti si svoje obrezo osvjetlo. Jesam. E, sad ću ja njemu da osvjetlam obrezo, znaš zašto? Da. Pošto njega nema, ja njega inače znam kakav je on. Ja kad sam god došao kod njega, on nikad nije štedio ni na ran, ni na piću. Evo od sada, on nam svega iznio, znaš. Ali evo, pošto njega nema, ja ću njegovo ime. Da ti se zahvalim što si vratio rakiju. Hvala. A evo njegovo ime ću da ti naspijem jednu čašicu rakije. Aj, hvala. A i u njegovo ime... Ja ću nazvat i sebi jednu rakiju da ne piješ sam, razumije? Aj, mi ćemo nazvat tu njegovu ime. Aj, živio. Aj, živio sam. Thank you.
zatrcava i čukuje. Domaćine! Priprika? Gdje si ti držao pipiju? U zamrzivaču. Izvadi ovo prije što ćemo krenuti. Evo ga, sjeba mi ga grlo. Ovako mi sjebu sin Mile jednom na pipijac. Kak se Čopan pravo zove, da ga ne vičem po nadimku? Milorad. Milorad. Milorad, ej! O, Milorad! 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 Bekio! Domaćine! Priprika, malo je on potvrdna u ušima. A možda je malo prilego? Možda. Da provjerimo. Zaključano. Priprika, možda on vamo i zakuće na nanjivi ili uštali. Ajde provjerit. Ajde. Miško, stigne daske. Stigne daske, domaćine. Pokradite mamu li vašu. Prika, moj dragi, nas čini, nas neko zaključa. Da ni ovaj Čuko. Bog s tobom, kako će Čuko zaključavat ljude? Možda je dresiran. Meni moja institucija govori da je to nas neko od ukućana zaključao. Znaš ko je? Čopanova žena. Ona je malo šumašeše. Ništa. Razvalit ćemo ova vrata pa izaći. Jes, razvalit ćemo vrata. A šta ćemo s onim Čučukom zbog kojeg smo i završili ovdje? Možda on i nije tako opasan. Prika, ej, ja više psu ne vjerujem, a pogotovo ne pasmini kojoj i ovaj pripada. Ti ako mu vjeruješ, ti brate lijepo izađi, rukuj se s njim, pozdravi, sjedite, popričajte, popijte kavu, ja odavde ne izlazim. Da bar imamo komad kruha ili neke salame, slanine, parizera, da ga podmitimo. Prika. O, akvoj pa pasmini, mito i korupcija ne pomažu, pa ja to znam. E, čovječe, ja sam bio kikerovođa, u vojci radio sam s psima. Psu pomaže samo ko komanda, ili ti komanduješ njemu, ili on komanduje te tebi. E, u ovom slučaju, ovaj komanduje na nama. Danas nam je komadant pas. Lučo! Lučo! Gdje on? Pošto ne izlazi iz kuće? Šta će ja njega zvati? Dučo! Šta si zabio u kuću? E, možeš zamisliti, zaključao se. Jesam zabrzan. Kad je on došao? Odakle? Šta ja znam? Nemaš ti pojma, aj sipaj. Pa je ti meni. Žive, stari. Uf! E, je li jas tu? Jest. A šta radi? Sjedi i čita novine. Prikaj ti iz Bena. Čita novine, Čuko. Enoga. Čuko!
Čukice! Lijepi mali Čukan! Priprika, ej kako se ga raznježio, ej kako se smije, kako se kezi, pokazuje svoje ohočnjake. Šta ćemo sad? Ništa, šta ćemo? Budu ovdje osmatraj i mol Boga da neko naiđe. Ovdje neko da naiđe. Šta znaš, možda neko zaluta. Prika moj, ovdje kilometar u krug nema ni jednog komšije. Ako i naiđe neko od ovog Čukana, neće smjet prić. Pa ništa, čekat dok ne dođe Čopan i da ga on sve sveže. Pa. I to ćemo se načkat. Čopan se sigurno neđe zapio. Ma nije, brate mili, zna da ću ja doći, neće se napiti danas. Znaš šta? Da. Ja stvarno moram ići kući. Mislim, tebi hvala na časti, ali ja ne mogu više. Sve i da moriš nema više, sve smo popili. Sve. Svaka tebi časti, stvarno dobar domaćin. Zašto samo dobar domaćin? Samo tebe nema odavno meni. Slušaj, prijatelj. Aj ti meni pomoći da malo pridržiš bicikl da uftim pras. Pa može, evo sad ću. Sad ću, hajde. Aj polako, stan polako, ne mogu brzo voziti. Hajde naprijed. I dođem opet, da. Ovo nije moja kuća. Oni ne zna ni kome je došao. Ovo je Dučanova kuća. A je se na Ljusko. A bolje. Meni nema kod prihvici. A ja ću nama ovako. Ajde ti mi, ajde. Joj, Bože dragi, svašta sam mislio da mi se može desiti u životu, ali da će me Čučuko zarobiti i to da će me zarobiti u ambaru, pa to nisam mogao usnu se sanjati. Znaš šta, Prika, ne možemo mi više čekat Čopana. Ajmo zvat Neđu da dođe i da nas izbavi. E, jesi našao supermena, pa Neđo može samo izbaviti špinjetak iz janjeta. Pa koga ćemo drugog? Ja policiju ne smijem zvat. Kamionč mi nije registrovan. Ako zovnemo nekog drugog, bit ćemo sutra sprdnja po selu. Hoćemo se sigurno. Sam li ti rekao kakav će se vratiti? Pijan ko Kamila, dvogrba. Neki pijan koga šiša, samo nek skloni ovog Čuku odavde. Milorade, Miško, dovezo sam ti dedaske, starac. Ajde, ženo Božja, vezuj tog psa i otključavaj ambar, nemoj da ga ja razvaljujem. Dosta je meni vas, lopova, nećete vi meni janjce krasti mamu li vam maminu. Što pričaš, luda ženo? Ma ko ti krade janjce? Ma mi daske dovezli. Neka, nećete vi mene navući na tanak led. Nisam ja veso sisala. Samo dok se moj čovjek otrijezni, vidjet ćete vi svog boga. Ama, luda ženo, otključavaj ovo. Nemoj da se ja smandrljavam dole niz ovaj crijep. Aj, siđi, ako smiješ. Aj, siđi. Ljudi, moj budale, majko moja mila. Ajde, stop. Znaš kad se ovaj otrijezni? Za preobraženje. Ovo stvarno više nema smisla. Moramo zvati nekog da nam popo pomogne. Zovi Neđu, nemamo koga drugog. Joj, jebem ti ludog Čopana i njegovu Čopincu, pa će nađe sa njim posao praviti. Ja, njemu stvarno trebaju daske, ali trebaju daske u glavu i njemu i toj njegovoj zjaki. S kim sam ja našao ti tikve? Halo, komšo! Halo, komšo,
E, baš dobro što se nazvao. Kaže meni moja Milka, ajde zovi Čedu i komšinicu Jelku na kavu. Otela nam se krava pa da počistimo. Aj, polazi. Komšo, čestitam ja tebi na paprinovi uštali, ali komšo, ja ti ne mogu doći sve i da hoću. A što? Gdje si ti zaglavio? Ma čuti moj komšo, evo me kod Čopana u Ambarskom pri pritvoru. Čekaj, kakav pritvor ti spominješ? Komšo, ne mogu ti sad sve objašnjavati, nego ovako, ljubim te, znaš šta ću raditi? Uzmi mog golfa, pa pali se na ključ. E, idi, dođi nama vamo kod Čopana. Ne izlazi iz auta dok ne vidiš da nije Čuko u dvorištu. E sad, kad vidiš da nema Čuke, probudi Čopana, nego on sveže i vi nas oslobodite. Čekaj, ti ste me sad sve ispričao, ali ja ništa ne razumijem. Ajo! Ajo! Eno je sisa! E, dobro, čekaj, nemoj mi sad prekidat. Čedo mi nešto objašnjava, ali ja njega ništa ne kontam. Alo. Daj meni. E, čika Čedo, Mile, reci, tajo je malo naglup. Naglup. Cile, Mile, slušaj, dobro, šta ti govorim, šta ću raditi? Pazi ovako. Dobro? Dobro? Da? He, jes shvatio šta treba da uradiš? A, znam, čika Čedo, ništa ne brini, stižem. Tajo, čika Čedo je u nevolji, moramo mu pomoći. Za mnom. Šta je vas dvojišu tako počeralo, pa trčite? Joj, čuti, baba Danice, muka, velika muka. Gdje je Jelka? Pa tu je neđe. Šta ti treba? Gdje golf treba nam? Šta je bilo? Šta se desilo? Zdravo, Jelka. Zdravo. Jelka, treba nam ključ od auta da odemo do Čede. Pa šta je bilo? Šta im se desilo? Joj, čuti, ne pitaj. A joj, pokvario im se kamion. Ma nije. Ukratko rečeno, pritvor. Zatvor, mislim, ne to, nego u zatvoru su. Kakav zatvor? Policija ih zatvorila. Ma nije kakva policija, nego pas Čopan. Zatvorio njih dvojicu u ambar i neđe ključ valjda sakrio. A žena trči oko ambara i reži. Njih dvojica ne mogu izaći, pa i sad moramo mi spašavat. Sine Mile, kakav pas Čopan? Ma Jelka, pusti ga kraju. Čopanov pas ih satjerao u ambar i on se tamo zatvorili. Sad zovu nas dvojicu da ih izbavimo. Ajde pusti priču, nego gdje je ključ? Joj, gospode Bože. Eno, ključ je u autu, on ga i ne vadi. Eno, tamo auta, pa sjedite pa vozite, ajde. Tajo, mogu li ja voziti? Molim te. Ajoj, Trepčane. Trepko! Prika, nema Džukele, niđe navi di-di-di-diku. Je siguran? Ma siguran, 100%. Sigurno mu dojadlo da nas čeka, pa odšao. Možda odšao neđe u lad da odmori. Odmara 100%, izvrnuo se, ona jajaja kod konja suncem mu poljubim, pa pasije, treba ga utroštrojiti. Slušaj, Priprika, ode ja tamo nekako da se dovučem do kaka miliona. Pa ja da ostanem. Sve što radimo, radimo zajedno. Hajde, daj ruku, hajde. To, hajde, plak. Tu je ga! Gas muziku sad ti cvije! Ne bojte se, i zaiste nema Čuke, hajde! Komšo, sad polako uđite u kuću i probudite Čopana. Ne bojte se, samo tiho!
Budi tih. A jebote, ča, luda, pa šta lu lupaš? Oj! Jebem ti, kad će to i tebe i tvoj. Gdje, mamu! Otvaraj! Ko je? Ma čača tvoj, gradim ti mate! Aj, U Mišolovku se uhvatila još dvojica. Vi ćete meni, ganjce, krasti mamuliva maminu. Ma ne zaključavaj, ljude, ženo, jesti normalna. Pa gdje će biti normalna, vidiš da je luda stog gradi. Ma samo dok se moj čovjek otrijezni, zvaćemo mi miliciju. U zatvor, ćete vi. Mamu vam, A, su malo ne pojede ova džukila. Ti da nisi zalupio onako vratima čednog golfa, sada smo mogli biti u Čopanovoj kući, a ne u ovom ambaru. Znaš kaki je golf, moraš dobro krk. Krk. Hajde da izvadimo koji crijep, da ne budemo ovdje u mraku. Hej, ja ću. Nemoj ti matereti. Ti bi srušio po krova i onda bi nam još i pas upao ovdje, ja ću. Ajde da mi prvo lijepo nazdravimo za kravicu. A lijepa je baš. E, da bude napredna kaj i domaćina. Ej, hvala Dano, tako Bog da bit će. Živjel. Živjel. Nego, Nedjeljkom nešto smandrlja. Veli, Un i Mile odoše neđe po čedu i trtu. Ja njih ništa nisam razumla. Pravo da ti kažem, ni meni ne bi baš najjasnije kus oni ošli. A valjda ostali zaključani u nekom ambaru, a nema Čopana da im otključa. Šta li, nemam pojma, tako nešto čedo reče, a znaš ti njega. Jelka, Boga, meni je tu nešto sumnjiva. Misliš ti da oni nešto mute? Ne misliš valjda Mlađenka Čolna? Joj, Nedjeljko. Komšo, šta sada radimo? Šta sada radimo? Imaš li vlažni maramica? Aj, skoči onom čuki, uglanca je jaja. Šta da radimo? Ništa. Bud tu, odmaraj se, čekaj dok se čopano to trijezni. Pa ova njegova žena nije normalna. Ma, znao sam ja i prije da je ona odvaljena, ali da će nam se ovo danas sve izdešavati, nisam mogao usnu se sasanjati. A da ga dozovemo, komšo, a? Ma ne vrijedi, komšo, brate, kad je ovdje zveknuo sa bicikla, mi ga zvale, on nema 2 metra, ali džaba, on je gugujica ga glava, pijan ko torba, ne zna za sebe. E, ljudi moji, da mi je neko ovo pričao, da će se ovo dogoditi, ja bi rekao da je lud. Tika Čedo! Aj šta zjeliš tu? Čekaj, hoćeš da ga pitam? Čekaj, bolam... Ajd pita. E, Tika Čedo, imate li vi WC u svom smještaju? Ajoj, silaz dole! Joj, Trepčane! Jelka, gdje je Čeda? Što ga nema? Pravo da ti kažem, ne znam ni ja. Ajde, zvaću ga sad da vidim gdje je. Gdje mi je telefon. Čekaj. Halo! Halo, Čedo, gdje si? U Alcatrazu. Kakvom Alcatrazu? Šta pričaš? Šta te briga kakvom? Zovem te da te pitam kad ćeš na ručak. Ako dođem sutra, na ručak bit će dobro. Pa gdje ste vi to zaključani? Gdje su Mile i Neđo? Evo nas u ambaru. Njih dvojica u jednom ambaru, mi u drugom. Tu smo u komšešiluku. Šta radite u tim ambarima? Tučemo go golim guzovima po kukuruzima i mrvimo ih. Aj, nemoj biti dosad da si zjaš više. Joj, gospode Bože. Slušaj ti. Polazi odmah kući. Svašta.
Aj joj. Milka, sestro, šta je tebe tako potjerala? Aj joj, moje danice. Joj, zvao moj Mile. Kaže, eno i sve četvorca zaključane u nekvim ambarima Čopanovim. Pa koji je zaključao? Ja sad pitam Čedu, on se pravi lud. Zaključala i ona luda Milka Čopinca. Pa što će u ambarima? Kaj je bježao od nekog psa što je ganjao pa se sakrili. Pa ako je njegova žena luda, nije on, što im on ne otključa? Kako onda im otključa sestra slatka kad je on mortus pijan u kući? Joj, gospode Bože, sve gore od goreg. Slušaj, te vi završite ručak, ja odo, trknu do prije Branke, da je molim da nas baci gore autom do Čopana. Pa ćemo molit, brate Čopincu, da nam dosveže tog psa, da ga skloni i da ih otključa, brate. Eto što nas neće sve znaći. Odo ja. Joj. Oj, me, mene, šta nas znaće? E, šta čovjek sve može doživiti? Ja ne mogu ni jesti sam. Dobri su mu kuruzi. Šensa nije loša. Joj, prikaman me, šta me briga za Čopanovom šešencom? Fina, čista. Moraš ga pita da mi proda dve vreće da samenjem. Taman sad da povezem. Da će taj, a. Opla! Vide pronalaska! Vide šta naš Čopan skriva ispod žita. Dobra, gdje pobi malo da razbijemo maler. Hvala prika, šta nam drugo preostaje nego da se ne našišamo kod crne zemlje. Živio priprikac. Živio priprikac. Dobra. Ajmanjantić. Opa. Mjau. Mjau. Ma šo da je tamo? Vidim gdje je. Nije mora me stvarno šutkat. Nisam ja vestio sisu, ja sam odrastao čovjek. Mrdim da je tamo malo. Ajme vide. Znao sam ja da će opa nije krije oko kuće neđe. Boš ti? Uc. Evo je. Eto. Sad bar nećemo biti žedni. Još da smo u sušanu se sakrili, bilo bolje. O, trepčane. Hajde, zdravlje. Šta veliš, draga price? Zatvori ti u ambar onakva tri muškarca i Milence. Bože, pa kuća, šta će? Gdje će oni sada? Ne znam, Boga mi prio, a meni je najveća sekiracija, moj Mile. Ti znaš da on nosi traume još od onog čednog Bilija kad čuo one ovce. On se srce majkino, duša majkino, se toliko prepo. Ja se bojim da se on sad prepo isto od ovog Čuke, ja ću njega i opet morat fotkod vidio sebe. Da mi salijeva stravo. Ja šta ćeš, srećo moja, sam ove put se pripremim. Znaš da nikad ne uspiješ iz prvog puta. Ićeš više puta i gotovo. Nego, znaš ti da je Vidosava povećala cijenu? Molim? Da. Neki dan veli ona meni, u stvari moja koleginca išla i ona veli da je jedan tretman 100 maraka. 100 maraka. Stvarno, zar je nije sramota da zarađiva na tuđoj nesreći? Gdje to ima? Pa da nije tebe i Milence ta ona mogla bankrotirati. Ona od vas najviše zarađiva. Pa dobro, prije valjda će im dat neki popust. Eto i mene, kud sam te sad istresiralo, prosti price. Evo slušaj, ja ću to platiti. Ne, ja ću to platiti. Evo koliko je danas, javću svom siništi da izvrši uplatu. To smo završili, može to će. Znaš zašto, price? Milence skiči kajno prasence. Ja njega čujem preko avlije. Da, a to skičanje nije dobro za moj noćni san. A noćni san utiče na moju ljepotu. Dakle, ja ću to platiti i gotovo. Smo dogovorili, jesmo. Ajda, slušaj ti sad. Šta ćemo mi sad? Kako ću ti pomoći? Pa
Et vidiš, Prijo, ja sam zato i došla. Ja sćela tebe mol da ti naš baciš autom gore do Ćopana. Daleko nam da idemo pjeve. Oću, sreća moja, kako neću. Znaš šta, evo na brzaka ću se ja spremiti i obavezno, kažem obavezno, moram da promijenim svu ovu šminku. Šta šminješ šminku? Viš da s namazana svim bojama. Price, dama uvijek, ali kažem uvijek mora biti našminkata. A ovo na meni sad što vidiš. Prič, to ti je okolo kućna šminka. Okolo šta? Okolo kućna šminka. Aj, skontačeš s vremenom. Čeču, šta ću kuću sa ovakvom šminkom? Ne mogu niđe ići ovakva. Nego, ostalom, šta se ti sikiraš? Ja ću to brzo, 2-3 sata i eto, može, može. Ajde. Ola, brate, sestra, slatka, 2-3 sata. Ko živ, ko mrtav za to vrijeme. Ništa, ode ja tražim da nekog drugog da nas vozi. Šta ću? Nekog drugog ćeš tražiti. Pored svoje Price. Ja, što si ti mene sad uvrijedila? Ja, Prijo, da mi je neko pričao, Jan. Ti vjerovala to svoje Prici da uradiš. Ja, sreća moja, ali si ti tvrdogla. Znaš šta je, da te ne volim koliko te volim, da nis Prica. Ja bi to da... Ništa, ovako ćemo. E ovako. Ja, znači, neophodno je sada da stavim ruž. E, daćeš mi zato kvotera. Čega? Kvoter 15 minuta da se spremim, stavim ruž i idemo. Može? O, može, brat, što ne kažeš lijepo, ko sav normalan svijet, 15 minuta, čučeš. Aj, super, ajte vas dvije, spremajte se, pa ću ja doći po vas čim se ja spremim. Nemamo smije šta spremat, mi čvakić. Takiće, dić. Gospode, budi uz nas. Aj ti srećo, samo kren, nemoj mi troš kvotera, ajde, ajde. Oj, gospode, bože, daj, oj, samo gram pamu. O, gospodnja voljo, draga moja Brankice, pa ti ćeš se sad morat spremat za sve tri. Ljudi, neće se ovaj makn da ga jebeš. Joj, ko komšo, da mi ona moja dvodvojcijevka, pa da mu ja malo popod ova jaja sačmom popotprašim. Ej, čika, čedo, trto, aj živjeli! Živio, sine Milmile! Drage moje komšije, ova situacija koja je nas zadesila nije poznata i zabilježena u istoriji našega sela i Podkozarja i čitave Ljute krajine. Ja jesam bježao od bikova, ovnova, jaraca. Od pasa raznih rasa preskakao sam tarabe i ograde, žive i električne. Al da će mi se ovo desiti, da budem zaključat u ambaru i to od strane jedne lude babetine, to nikad nisam mogao zamisliti. E, moj komšo, sve je moguće, pa čak i ovo. Nego ljudi, šta vi mislite, kad bi se ovaj Ćopan mogao trijezniti? Komšo, koliko ga ja znam, on se zna... Dnevno 2-3 puta napitio trijezni. Što znači tek za jedno, a jebe me mlika, za jedno 3 sata možda da dođe do sebe. A dotad nema, nego ne mrda iz ambara i go gotovo. Ajoj, je. Čika Čedo, evo nas u ambaru ko miševi. Sreća, pa evo pas, dobro da nije mačka. Aj dobro, ne pričaj. Ljudi, dosta, ajde, silaz dole. Šta je, kako je? Čekat ćemo ovdje 2-3 sata, valjda će se otrijezniti. Srećimo! Ajmo, brate! Pa evo, idem, srećo, moram da se preslišam, sačekaj, znači, ključovi su tu, ruž za kvotera je tu, frizura je tu, Jelka, jesi vidjela što ima lijepu frizuru, a? Dobra je, aha, ovako, auto je namirisat, ko vozi, ja vozim, dakle, krećimo. Pri, če ste i pošla sa tim kocem, e? Pa da joći nam Čuku. Čuku, to nježno biće ti da čeraš sa tim kocem, pa ne može to tako, sreća moja. I Čuko je živo biće, pa i Čuko ima majku, a ti znaš šta to znači, ne možeš tako, sreća. Sa Čukom treba lijepo, polako, nježno, malo cile, mile, maziš ga, pa isto ko sa muškarcem. A to ja znam, jel tako, tako je. Dakle, molim vas, samo ćemo mene slušati, jel može, može, ajde. Šta ja znam prije koje veličine taj Čuko. Bogama, ko on nasrne na nas, ja ću njega opaučiti.
Srećo, nema veze koje je veličine Čuko. Čuko je nježno biće, mekana dušca, znaš. A ti ćeš sa tim kocem samo da ga još više razjariš, da nam napraviš problem. Dakle, mene ćemo slušati. Idemo, krećimo. Žene, mante se priča, ajde idemo već jednom. Pa ja joj kažem, prio man se priče. Krećimo! Se lijepo provozali. A srećo moje, mogli bi mi ovako češće. Baš nam je lijepo bilo. Aha. Aha. Prije nego što izađemo, jedan mali checking. Popravimo šminku. Neću popravljati. Ja ću sam. Evo, idem. Eto ga se... Aj, što volim ovu. Što je dobra. Če se čuje ova pjesma? Veš čini tu u ambar. Joj, ova mi je omiljena majke. Samo da mi je znat ko ovako lijepo pjeva. Ko pjeva? Čedo moj i prika bleču ne pjevaju. A joj, srećo, pa sa mnom nisu tako. Pa ti meni nisi rekla da ti imaš biser u kući. Čuj. Joj, Bože, sačuvaj. Mi se brinemo da su oni u nekoj muci, a oni ovdje pjevaju. Joj, đelije moj mile. Čekaj prvo da vidimo ima li tog psa iđe. E, ja mislim da su bili neđo u ovom drugom ambaru. Tako mi je rekao kad me zvao telefonom. Mile! Milka! Tiše! Tiše, dozvaćeš tog psa! Šta je? Ja koliko vidim, Čuke uopšte nema. A sem toga uopšte je poznata stvar, da mene sve Čuke vole i ja volim sve Čuke. Dakle, vi ćete uče otvarati te ambare, ja ću se malo poigrat sa Čukicom. Može, a? Pa da krećimo. Krećimo! Čukice! Šta bi, Prica? Pa ti reče da se ne bojiš takvih Čukova. Ti reče da znaš lijepo, fino, mazno sa njima pričat, isto kao i sa muškima. Pa Prica, opšte je poznata stvar da ja volim sve Čuke i da sve Čuke mene vole. Ali srećo, ovo je neka opasna sorta. Oj, pa šta ćemo sad? Čuj, šta ćemo? Sad ćemo Milku Čopanovu. Čopanovu? Da. Milka! O, Milka! Ohohoho! Ope, prika! Stigli nam i ženske. O, ko komžince! Jel ti to sam u sebe dozivaš? Ja, koliko vidim, Čedomire, tebi tu uopšte nije loše, dok pjevaš. Ej, srećo! Al baš lijepo pjevaš, majkem, kad si to naučio? Ženo, ja pjevam od muke. Joj. Mama! Mama! Ej, mama! Evo me! A, sine, mili, majki, drago moje dijete, jes dobro, sine? Pa i nisam baš dobro. A što, drago moje dijete? Što, da te nije ujo ovaj Čuko, ova zvijer? Piški mi se. Piški mu se. A traju ne da piškim unutra. Neđeljko! O, Neđeljko, što ne daš djetu da ide sporad sebe crkoti men da Bog da. Što je pivo, toliko pivo. Ne da mu, da gojati ovdje jedan poslije smrdi unutra. Otkud vam pivo tu? Pa ima ovdje u ambaru.
Ja koliko vidim, vama uopšte nije loše tamo. Pjevate, pijete, a mi se sikiramo šta je s njima. Ma vozi kući, nek čekaju, nekim čopan otvara, baš me briga. Brio Jelko, imal moje Radovanke, raspituje li se za me? Nije bila, valjda ošla nešto s krmačom, šta ja znam? Eto vidiš, prika. Sve druge žene su zainteresovane za svoje muževe, samo moja Radovanka... Šta ću u kući, tako rano, a šta me čeka tamo? Ajoj, slušaj kako lijepo pjevaju. Oj, Branka, vozi kući. Ti ne vidiš da se to iznapijelo, rakiještine i pive, jebala i rakija i piva i čopan i sve. Vozi kući. Šta se udaraš? Miš. Kakav mi je ime miš? Bio na tvojoj glavi. Miš na mojoj glavi? Jeste. Prika, ti si toliko pjan da se počeli miševi na mojoj glavi i priviđati. Ma bio ti miš na glavi, pravi mali miš. Da nije bijeli mi miš? Nije, nego obični, sivi, ambarski. I šta kaže žena? Uhapsila s 4 lopova. Jesam, 4. A jo, pa gdje si tolke pozatvarala? U ambarima su. Ja sam njih priključala. Svaka ti čast. Tebi bi trebalo dodijeliti orden zasluga za narod. Hajde, otključavaj. Da vidim ja te lopute i da se obračunam s njima i da vidim pošta su došli ovaj put. O, Čedo, predsjedniče mjesne zajednice, jeste li to ti? Ajte, ljudi, živjeli. Ej, izvinite još jednom. Moja žena to uradila iz predostrožnosti. Čopane, brate, da nije bilo onoga kikera, mi bi tebi propali ambar i zdimbili, ne bi mi tebe čekali. Da ne bi ove pive u onom dvom ambaru, ja i moj Mile crklio žeđi, jeli jutro s neke ljute kobase, a ono tamo ko podne se upalilo se. No, gospodine Čopan, divan što domaćim. Sve bilo pozabavno. Samo da smo imali džepišt. Eno ga, sva što pričaš, aj pusti. Ljudi moji, ja u čitavom selu ne viđe pametnijeg psa. Jes ga izdresirao domaćine svaka čas. On je nas čuvao svake sekunde, ni da mrdne. Da mi je nabavt jednog takvoga. A šta će ti priprika? Jel da ti čuvara Radovanku? Pa ona je 3 puta gora od njega. Ona treba Radovanku niko čuvat, čuva se ona sama. Nego da mi rastjeruje zle ljude od kuće. Jel komšo, jel to one ljude koje ti zajebeš pa ti dođu kucat na vrata? Komša Neđo, ja nikoga ne to što ti laješ. Nego uvijek imam posla s nekim budalama, pa ne možeš se poslije riješit belaja, razumiješ ti. Ako budeš čukana čio prodavat, ja sam ti mušterija. Znaj, ja ti ga ne bi ćeo da mi platiš. Nije, brat. Znam da moram nešto ozbiljno da vas pitam. Joj, pita ako nije nešto budalasto. Nije taj, budalasto ozbiljno je. A čekaj, sinje, ali je baš ozbiljno? Najbašije ozbiljno. Mile, je li sigurno ozbiljno? Amo jeste, ljudi, šta vam je? Ajde, pitaj, mladiću, pitaj. Ne,
Izvinite, gospodine Ćopane, a da li imate toalet? A evo tu dolje, niže staglja. Hvala. Ajte, ljudi, popijte. Milka, ajde, nesi još piva da ljudima otvorimo. Ćopane, dosta, dosta, brate, izgubiš po čitav dan. Vrijeme je da se krene kući. Jeste, moramo polako krenuti. Komšo, kako ćemo sad rasporediti? Pa ko ćemo? Ti, komšo, idi sa prikom ka kamionom, a ja ću sa golfom i povešću sina Milu. I ono, Mile za pomaže. Ma šta mu je sad, majko moja mila? Možda nema toalet papira. Milka! Jesi ti zavezala psa? Ajoj, ja zaboravla. Stiže li ti napokon kući? Stiže, ti Ćopana i njegove daske i Čučuku i Čučopincu. Zbog njih izgubiti cijeli Božji dan. Zvao te šef. Kaže, ne javljaš mu se na telefon. Kad me je zvao? Zvao, ima sat vremena. Ja kažem, sigurno mu se telefon ispraznio. On je rekao da se odmah javiš, čim ti prenese. Nijem se ispraznio. Nisam ga čuo. I ispao mi telefon kod Ćopana u hambaru. Ti hambar, sad se moram tamo vraćati ponovo. E, Čedomire, moja budalo, pa gdje ti neće ispasti kad se na ljosko terak ješteni? Uj, kako smrdiš, pištamo! Ja smo smrdim, znaš šta je Jelka, ima da te uvatim, da ti zvučim taj jezik i da ga štipaljkom ovdje uvatim, da se suši koba kakalar. Ma nemoj! Ne bim li te! Ma pješi! Jesam krenuo dva puta. Jesi pio danas? Jesam. Nisam! Eto, opet mi ne vjeruješ. O, ne vjerujem ja nikom. Danas si to pokazala, koliko samo ljudi pozatvarala bez potrebe. Pa šta ja znam, ko su oni? Pa eto, ajde sad. Polazim. Ajde! Polazim. Milorade! O, Milorade! Gdje prije zbrisao Boga pomogao? Ode ja uzet te telefona. A, gdje sam te strpao? Evo ga! Opet, ti!